imamo tu glavnu listu, to je borba. I treba poštovati, ali vidit ćemo u kampanji još narednih nedelja, ali mislim da je dobro što je i Kreni promeni se aktivirao. Koliko ja znam i pratim iznutra, da kažem, kako bi rekli, van javnosti, ovdje postoji komunikacija između jedne i druge liste. I ja sam nešto tu sugerisao. Apsolutno mora da bude potpuna saradnja oko kontrole izbora. Tu apsolutno nema nikakve sumnje. I naravno, bez napadanja međusobnog. To treba da budu, te dve liste će biti najvažnije. Neću ja da pričam koje veće, mislim da to može da se i prepozna, ali to će biti dve liste, ali to su kao dve šine jedne pruge. One idu u istom smeru. I neophodna su jedna drugoj. Znači, nisu to suparnici. Ne bi trebalo da budu suparnici. Partneri. Nego partneri koji idu u istom smeru, kao što je za republičke izbore bilo pogrešno za parlamentarne, da bude jedna lista opozicije, jer to je politika koja se vodi na nivou države, gde je važno da li si ti levičar, desničar, da li si proruski orijentisan ili prozapadno. Tako da tu kad spojite to, to malo postane onako nejasno. Ali isto to mogu da budu dve, šine su mogle da budu i tad, koje idu u isto smeru. I koje idu ka pobedi protiv zla, korupcije i svega onoga što imamo. Pa kad ste se dotakli toga na parlamentarnim izborima, vrlo brzo ću govoriti, nisam mislio ni na Savu, ni na borbu, da su fantomske liste, nego vidim da su predale liste i pre Save, a i pre borbe, par lista koja je također... Koja recimo? Pa recimo lista doktora Dejana Žujovića, na primjer lista Petra Đurića, na primjer lista... A to je jasno. Zato vas pitan, kako se odnositi prema tome? Pa to je... Prema tim igračima koji obigravaju oko cenzusa ili su izuzetno daleko iza cenzusa? Ako mislite da glasate za nekoga od njih, kao što su neki glasali za nekog Nestorovića, onda vam preporučujem da što pre posetite adekvatnu ustanovu medicinsku. Zbog sebe. To u politici nije korektno. Zbog sebe. Ne, to je korektno. Ja savjetujem ljude da... Zbog njih. Ne zbog ovih političara, nego zbog samih ljudi da... Zato što su oni izgradili oreol, ne opozicija. Taj Dejan Žujović je bio uz Tadića i uz Duška Vujoševića. Taj Petar Đurić nosi... kao Dejan Bulatović 96. sada on nosi Vučića u zatvorskom odelu. Onda imamo, ne znam, ajde. Znači... Oni su barem neki koji nose oreol opozicionara. Da, ali imaju neke male i sitne propuste u tome kako su došli do... Potpisa. Do potpisa, do nekih drugih stvari. Tako da... Da su živi i zdravi, ali imate dve... Je najbolje ignorisati njih? Da, da. Imate dve velike opozicione liste, rekli smo već koje su, i kad glasate protiv režima, glasajte za njih. Izaberite jednu ili drugu. Šine. Utisak je da, ako već postoje te dve šine, jedna je, da kažem, patriotska, druga je građanska, kolokvijalno rečeno. Ovu patriotsku Vučić vrlo dobro rašrafi pre izbora, a ovu građansku rašrafi posle izbora. I ovaj naš voz stoji u mestu, šlajfuje, nema gde da ide, nema kolose kojim bi se kretao. To je jedno vreme moguće, tako i Milošević mogao to da radi 10 godina, pa onda više nije mogao. U stvari, malo više, on je počeo još pre 90. da je postao vlast. Tako da mislim da je sad sazrelo vreme da ta mogućnost se uskraćuje režimu. I ta patriotska sa velikim slovima, liste su postale razne. Pre svega, znači, najveći patriota je Vučić i njegove partije. Pa kad on kaže patriotizam, ja se uvijek pipnem gde mi je novčanik, pošto to je korišteno da se krade narod, taj patriotizam. To su sve veliki borci za srpstvo koji su dovodili keramičari iz Kruševca u nove stanove na Novom Beogradu kad je počeo rat i bombardovanje.
uključivi Miloševića koji je tada otkupio od države aprila 99. skoro hektar zemlje da proširi svoju... i kuću na Dedinju. Imam ugovor. Za kućnu pomoćnicu ili za koga? Ne, za sebe. Za sebe. I to po ceni koja je bila smešna. Ono, kao da je kupio u Crnoj Travi ono, dva svinjca. Tako da, ajmo da se sad bavimo ovim stvarima. Ovaj režim treba skloniti i poslati u istoriju, u zatvor ili u nadležnu medicinsku ustanovu. Mislim da je Padinska skela dobro mesto, pošto tamo ima i bio je i ovaj, ili već, nadam se da postoji još ovaj poljoprivredni ovaj kombinat, pa neko može da kopa kukuruz tamo, a postoji i zatvor i postoji i ludnica. Tako da je to potpuno obuhvata, to sam ja i rekao sadašnjem predsedniku, gde je njegova budućnost, kad sam ga zadnji put video od pre, ne znam koliko je bilo vremena. Tako da, opozicija, ove dve velike liste koje su napravljene, ne smiju da dozvole sebi da budu pogrešno protumačene, ne treba da međusobno imaju bilo kakvo prepucavanje, neslaganje ili tako nešto. Imaju isti cilj, imaju slične, ne mora da bude potpuno isto, ali vrlo slične metode kako se taj cilj ostvaruje i treba samo da ulože potpuno svoju energiju i hrabrost i dobit će podršku građana.